Dobroveče svima, dobrodošli na Istinomer forum Građani imaju moć, o građanskom aktivizmu, o tome kako možemo da sačuvamo naš grad, naše reke, parkove, zelene površine i to od beton politike urbanista i od interesa nezajažljivih investitora. O tome večeras razgovaramo sa gostima Zoranom Bukvićem iz udruženja Savski nasip, sa Biljanom Savić iz udruženja stanara naselja Stepa Stepanović i sa Markom Živkovićem iz inicijative Pešaci nisu maratonci. Pre nego što krenemo razgovor večeras, podsjetit ćemo se na koji način su to sve Beograđani se borili ili se i dalje bore u svojoj lokalnoj zajednici, iako ponekad deluje da su građani apatični i da ne veruju da bilo šta mogu da promene svojim aktivizmom. Pogledat ćemo video koji su napravili naši drugari iz ciklotrona, u naselju Stepa Stepanović, koji upravo treba da kreće. Mi ćemo morati malo da vratove iskrivimo. Dakle, video su napravili ljudi iz ciklotrona, od sledeće nedelje, to četvrtka, bit će nešto šira verzija na njihovom YouTube kanalu, pa ćemo moći da vidimo. Evo, kreće. Videli smo u videu da su neke inicijative bile uspešne, neke manje uspešne. I sad pitanje za sve na početku. Da li mislite da urbanističke inicijative građana mogu da utiču na to šta će da se radi, kako će da se radi i uopšte na to kakve će se odluke donositi? Evo, možemo prvo od Biljane da krenemo, izvoli. Pa pre svega, udruženje stanara naselja Stepa Stepanović osnovano je da bi pomoglo novim stanarima koji se useljavaju da bude što kvalitetniji život stanarima. Nijednog trenutka nismo očekivali da će doći do ovakvih problema i da ćemo morati da se da razmišljamo o tome kakve će urbanističke inicijative biti i kako ćemo mi na njih reagovati. Jer jednostavno, kada smo se mi uselili, postoji jedan urbanistički projekat na osnovu koga je trebalo da bude izgrađeno sve što je projektovano u naselju, međutim, od toga se odustalo. Samo našim aktivizmom i našim delovanjem, našim praćenjem u stvari urbanizma, šta se dešava u stvari u našem gradu, praćenjem sajta Beograda, odnosno koji su to planski dokumenti na javnom uvidu, mi smo shvatili da smo mi prevareni. Iz jednostavnog razloga što urbanističke inicijative bi trebale da budu mnogo dostupnije građanima, a ne na ovakav način, pošto vi kada dođete, kada u stvari neki planski dokument izađe na javni uvid, vi imate neko vreme da ga pregledate i ukoliko niste edukovani, vi ne možete dati prave primedbe na to. I to je u stvari najveći problem. Ali vi ste i to uspeli da rešite. Dakle, koji je odgovor? Mogu li reći da se menja? Jedino aktivizmom, jedino upornošću, strpljenjem i nedozvoljavanjem da institucije sistema rade onako kako one misle van okvira zakona. Znači, jedino na taj način što smo bili uporni, što smo tražili sastanke, što smo pisali dopise, što smo pretili protestima i ne samo pretili, nego i održavali sve proteste, jedino na taj način smo mi mogli da utičemo na te urbanističke inicijative. Drugi način nije postojao. Marko, i vaša inicijativa Pešaci nisu maratonci piše redovno i u prepisci sa gradskim vlastima zbog popločavanja centralnih gradskih ulica i pretvaranja u pešačku zonu. Da li ti veruješ da tvoje inicijative i druge slične inicijative mogu da utiču na stvari i da ih menjaju? Pa da ne verujem neku vrstu uspeha, ne bi se verovatno time ni bavio. Dakle, ne verujem da se bilo ko od nas školovao da bude aktivista, tako da bavimo se time zato što to direktno nekako utiče na naše živote. Ono što je verovatno specifičnije za našu grupu, ajde da kažem komšija koji smo se ujedinili, ne znam koliko je prepoznatljiv naziv, dakle mi smo ljudi koji živimo ovde u kraju, Obiliće Venac, Topličin Venac i taj deo grada, dakle naši problemi su nastupili upravo zbog apsolutnog ignorisanja bilo kakvih pravila i zakona ove države. Dakle, mi smo saznavali da radovi počinju onog trenutka kada čujemo bagere da razvaljuju ulicu pod prozorom. Tako da li verujemo u uspeh, ja sumnjam da mislim, kako da vam kažem, sedimo ovde na 100 metara odavde, su neki ljudi s fantomkama srušili pola kvarta, tako da
Moja želja danas je da mi našim aktivizmom najmanji uspeh koji bi doživio da makar zabeležimo stvari koje neko danas radio mimo zakona, da bi sutra imali valjane argumente da ti ljudi budu procesuirani, kažnjeni, da mi koliko toliko vratimo lice ovog grada i da Beograd ostane Beograd nakon ovoga što se Beogradu dešava. Dakle, ono što mene najviše boli u našoj borbi su neke stvari koje nepovratno gubimo. Šuma, Borići, ja mogu da vam ispričam za park koji je nestao, gde je bila bašta restorana Pevac. Dakle, to je drveće staro 80 godina, ne postoji način osim da ga zasadimo sad i da sačekamo 80 godina. Neke stvari se menjaju, ne znam ko je rekao, možda si baš i ti rekao u filmu, možda će Kalemegdan da promene, evo sad ga betoniraju. Dakle, oni menjaju Kalemegdan, postoje stvari u ovom gradu koje su zajednički, koje ja svom sinu neću moći da pokažem grad u kome sam ja odrastao, grad kakav je, zbog koga ga volim i zbog koga smo ovde. Tako da, mislim da su nam različiti motivi u zavisnosti od toga, ajde kako sad da biram reči, da ne završimo potencijalno ili u Informeru ili na sudu, ali da od motiva ljudi koji su sa druge strane zavisi šansa da mi uspemo. Ukoliko oni rekonstruišu ulicu koja je, evo, odavde 200 metara i gde metar rekonstrukcije ulice košta, ja mislim, 2000 evra ili čak i više, onda su jasni njihovi motivi i vrlo verovatno mi nećemo uspjeti da zaustavimo taj proces. Lični moj motiv je, hajde da dokumentujemo da to možemo sutra da dovedemo u bilo kakav red i da očuvamo minimalan nivo dostojanstva života u Beogradu. Dakle, ne znam sad, verovatno je za ljude ili možda za vas zanimljivo da pričamo o nekakvim ono bizarnim detaljima koji se dešavaju. Dakle, apsolutno odsustvo bilo kakvog plana u promeni centra Beograda. Dakle, ono što je još jedna jako nezgodna stvar je što, dakle, vi sada kažete, vi se borite protiv popločavanja Beograda i onda sad možemo tu da se sporimo da li je to ispravno, nije ispravno, da li nam treba pešačka zona tolika ili nam ne treba, da razgovaramo o takvim stvarima. Ono što je stvar koja je meni važna, ne postoji nikakav plan, rade bez ikakvih dozvola i trajno narušavaju živote. Dakle, jedna od bizarnih stvari je, dakle, bolesni ljudi ne mogu da dođu do svojih stanova. Vi imate deo grada koji oni kažu da postaje turistički kvart u koji ne može da uđe hitna pomoć. Dakle, tužan slučaj u zgradi preko puta moje, komšinica preminula, oni su sanduk proneli kroz pune kafiće da bi došli do prve ulice u kojoj može da dođe vozilo. Tako da na taj način se potpuno uništava koncept života u gradu kakav je on bio. I u ovom slučaju, isto kao i u slučaju Stepe, građani, stanari su bukvalno sami morali da imaju po neku vrstu ulogi istraživačkih novinara, kopanja po službenom glasniku, po urbanističkim planovima, po kontaktiranje poverenika za pristup informacijama od javnog značaja, da bi došli do toga da zapravo vlast, konkretno za rekonstrukciju topličnog venca, nije imala građevinsku dozvolu, jer je Sekretarijat za urbanizam nije izdao. Vi ste na Novom Beogradu, bavite se Savskim nasipom, koji je bitan za ceo grad. Dakle, tvoj odgovor kratko na ovo. Možete li da menjate nešto i da utičete? Pa, u principu, mislim da inicijative generalno mogu da menjaju. Ja sam bio na više tih javnih uvida koje gospođa pomenjala. Kad se na tom javnom uvidu pojavi dosta ljudi, pošto postoji javna sednica, kad se pojavi dosta ljudi koji se oko nečega bune, vlast to oseti i odmah to posmatra kao koliko ću ja ovde glasova da izgubim. Koliko je ovde gnevnih građana. Kada se dobro organizujete, kada ste dovoljno vidljivi, kada oni to tako percipiraju, jednostavno veća je šansa da ćete uspeti. Samo je pitanje koliko su građani svesni toga da moraju što više javno da se angažuju, da kontaktiraju medije, mada verujem da ove inicijative već su prilično aktivne i ono, to odlično znaju. Tako da ja ne bih gubio nadu, moguće je rešavati neke stvari. Sad da mislim da kod Savskog nasipa možda problem što sama priča je malo izmeštena. Ovde vidimo lokalne mikroinicijative gde su građani naprosto, da kažem, kolokvijalnim rečnikom, zasvrbilo ih je ono što im je u dvorištu. A Savski nasip je izopšten, a zapravo je nešto što je jako bitno za sve nas. Tu je i vodoizvorište, znači to je i prostor za rekreaciju, nešto što bi trebalo očuvati, ali nažalost mislim da nam tu preti i divlja i, da kažem, regularna urbanizacija jednog područja koje bi trebalo ostaviti za buduće pokoljenje. Dobro, jeste izmešteno, ali 2 miliona ljudi, skoro ceo Beograd se snabdeva vodom odavde, tako da bi to trebalo da bude alarm za sve nas, jel? Svakako jeste bitno, svakako jeste alarm, ali mislim svima nam je jasno zašto se ništa ne radi po tom pitanju. Očigledno da tamo pored
bivšeg predsednika i njegovih sinova, vikendici imaju i mnogi drugi ljudi koji su u državnom aparatu i jednostavno ja mislim, to je moje subjektivno mišljenje koje treba ipak dokazati, da oni na sve moguće načine opstruiraju sve moguće prijave, primedbe koje mi šaljemo. Mi znamo da jesmo u pravu, ali to je jedan dugačak proces od koga se ne može odustati i moramo da nastavimo s tim. Biljana, koliko građani prepoznaju inicijative građanske, urbanističke inicijative? Htela sam samo da dodam još nešto na osnovu ovoga što je Zoran rekao, konkretno kod javnog uvida. Posle javnog uvida organizuje se sednica Komisije za planove, naravno na kome se taj planski dokument usvaja. Mi, na primjer, nismo smeli da prisustvujemo sednici Komisije za planove, zato što je zbog naše inicijative sednica bila zatvorena. Bukvalno smo bili 15 minuta pre same sednice, bili smo sa predsjednikom Komisije za planove koji nas je izvređao, bukvalno. Građani prepoznaju urbanističke inicijative, ali mislim da sam malo pre ispomenula to, problem je u tome što građani možda i ne razumeju same urbanističke inicijative. Iz jednostavnog razloga što vi morate sve vreme da pratite šta se dešava, da li će neki planski dokument da izađe na javni uvid. Pri tome, kad taj planski dokument, prilikom izrade samog planskog dokumenta, građani se ne pitaju, a to je u stvari najveći problem. Da biste vi napravili nešto što je stvarno svrsishodno za grad i za građane tog grada, jer na kraju krajeva ovaj grad i zakon i cijela ova država postoji zbog nas građana. Ako vi pravite neki planski dokument, neophodno je pitati stanare. Ne možete vi, evo u našem primjeru, sad pričam na osnovu naših primjera, ako su napravili naselje i naselili ga sa 15.000 ljudi, i u tom naselju bi su bile predviđene dve škole, dva vrtića, bi bio je predviđen taj veliki multifunkcionalni objekat sa tržnim centrom u sebi, sa jedinicom primarne zdravstvene zaštite veličine 2000 kvadrata. Ne možete vi odjednom, pri tome, na osnovu toga vi formirate cenu kvadrata, a onda u jednom trenutku vi odustanete od toga zato što vam to nije interes, zato što neko ima lični interes da na tom prostoru izgradi pumpnu stanicu. I sve ovo ostalo pada u vodu. Niko nije pitao stanare naselja da li mi želimo da se taj multifunkcionalni objekat izopšti iz naselja i da se prave neki drugi sadržaj. Borili smo se 5 godina da bismo tu pumpu uklonili, praktično taj štetan sadržaj uklonili iz naselja. Sad se 4 godine borite protiv crkve Brvnare koja je na mestu predviđenog doma zdravlja. Ne borimo se protiv crkve. Uporno pokušavamo da objasnimo da se mi ne borimo protiv crkve, niti ovo ikakve veze ima sa crkvom i sa verskim pitanjima. Samo prosto odudaranjem upravo od to. Plana. To odudara na toj lokaciji je bila predviđena izgradnja zdravstvene stanice. Znači, po zakonu jednostavno to zemljište nije moglo biti predmet restitucije. I mi smo na to skrenuli pažnju, naravno. Nama je sad opet dug proces da bismo mi dokazali da smo mi u pravu i da jednostavno ne može na takav način neko da se ponaša. Jel znate šta, i ta crkva koja se gradi, to nije prava crkva, to je neka Brvnara kome meni izgleda kao nečija ispostava. Zašto bi se tako nešto gradilo, pri tome imamo crkvu na Banjici koja je 1 kilometar udaljena od našeg naselja koja nije ni završena. Ali dobro, da ne ulazim sada, sad samo nije nam to jedini problem, imamo jako puno problema. Malo pre kad smo gledali, evo Peti Parkić, to je bio jedan problem gde su se ljudi organizovali i odbranili to. I to je bilo jedno vreme. Međutim, mi, udruženje stanara naselja Stepan Stepanović postoji 6 godina. Ja sam aktivna 5 godina, ali aktivna od početka do kraja, svaki dan sam u celoj ovoj priči. Ovo je puno radno vreme, mislim da ste vi spomenuli to, znači pisanje dopisa, vi svaki dan praktično mislite, danas će biti lako, juče smo nešto završili, neće valjda ponovo nešto. Znam kada je prvi put kad su nam rekli, neće biti pumpe, sutradan sam odahnula, odmah je krenula izgradnja antena mobilne telefonije. Znači jedna antena koja je bila praktično ljudima ispred zgrade gde je onaj konus praktično udarao u 6. sprat ljudima. I protiv toga smo se borili. Znači, izlazili smo i stalno smo se borili, stalno organizujemo proteste, da bi evo tek sada pre
u ovoj predizbornoj kampanji praktično organizovali neke sastanke, odnosno naša opština je organizovala sastanke na osnovu toga što je opet udruženje stanara naselja Stepa Stepanović zapretilo protestom ukoliko se sastanci ne održe. Jer naše naselje posle 6 godina nije i dalje predato gradu. Znači ne mogu da se održavaju zelenilo, čistoća, odnosno sva javna komunalna preduzeća ne mogu održavati naše naselje. Jednostavno nemaju osnov za to. I tražili smo da se konverzija zemljišta izvrši, evo posle, od aprila meseca još uvek konverzija nije izvršena zato što od juna meseca čekaju akt gradonačelnika. Jednostavno, moramo non stop biti aktivni i non stop pratiti, jer jedino na taj način možemo nešto uraditi. To je ono što je zajedničko svim vašim udruženjima, odnosno inicijativima. Biljana je rekla da se građani ne pitaju, a prepoznaju urbanističke inicijative, ali se ne pitaju pa smatra da je to razlog zašto više nisu uključeni. Šta ti misliš, šta je još razlog što su građani pasivni? Evo, u slučaju samo Savskog nasipa i činjenice da veliki broj, oko 300 onih nelegalnih vikendica, ima septičke jame koje se direktno izlivaju u Savu, niko ne reaguje. Koji je razlog? Pa evo, kao što sam već rekao, znači, mislim da sam rekao i u klipu, ima taj sindrom not in my backyard, to je poznato ovim stranim inicijativama također, da kad nešto nije baš to blizu, ljudi onako se malo možda teže uključe. Druga stvar je da naprosto građani nemaju poverenje u to da mogu nešto da reše time što će se ono žaliti institucijama, što će pokušati da pošalju dopis. Vrlo je verovatno da su neki od vas i pokušali nešto nekada da reše dopisom, ali se to završilo tako što vam niko nije odgovorio ili tako nešto. Mislim, ja se time bavim, pa onda recimo jedan dopis pošaljem 2 ili 3 puta, pa onda nakon toga pošaljem zahtev za informaciju od javnog značaja da tražim da se izjasne šta su radili po pitanju moje prijave i tek onda uspem da dobijem odgovor i da nateram sistem da nekako profunkcioniše. Verujem da velika većina građana za to naprosto nema vremena, mi živimo u tranziciji, ljudi trče za zaradom, ono, imaju svoje probleme, svoje živote i mislim da je ovo sjajan primer kako su se građani organizovali, ali na moju žalost mislim da je usamljen primjer u ovom gradu i kad bi sva naselja ovako funkcionisala kao što funkcioniše Stepa Stepanović, ja mislim da bismo mogli da krenemo ka tome da u nekoj perspektivi imamo funkcionalan grad. Evo, daću čisto primjer. Znači, u Beču je pre nekih 20-30 godina postojala ideja da se izgradi hidrocentrala 30 km niže od Beča i da se potpuno poplavi taj jedan deo koji se zove Donau-Auen, ta jedna plavna površina, zelena površina, i u tom trenutku su se zeleni aktivisti organizovali i 300.000 građana Beča je pre 30 godina potpisalo peticiju da se taj deo sačuva i da se tu na domak samog Beča napravi nacionalni park. Ja sam tamo bio, to je fenomenalno, tamo je nasip napravljen kao biciklistička staza, vozila ne mogu da uđu, oni taj deo čuvaju kao alternativne, Beč ima inače najbolju vodu za piće u celom svetu, maltene ne dolazim sa Alpa, ali taj deo čuvaju kao alternativne izvore vode. Znači tu ne može da se uđe i bukvalno, znači vi ste tad imali 300.000 ljudi koje je potpisalo peticiju za nešto što je, kako bih rekao, udaljeno od samog grada. Okej, blizu je tu, ali ovde, mislim, praktično imam utisak kao da su građani previše u svojim problemima i da naprosto civilni sektor mora da ih animira, što nije baš lak posao obzirom na kapacitete i sve ostalo. Kako bi, čuli smo delom i zaključili kakav je odnos vlasti, u ovom slučaju lokalne vlasti, prema problemima i predlozima inicijativa. Kad su krenuli radovi na Topličinu, u vašem slučaju niste imali pojma i sam si rekao da ste saznali onog trenutka kad ste čuli bagire. Zašto se građani ne konsultuju? Zašto nema dijaloga? Zašto se ne obaveste u normalnim zemljama gde je dijalog obavezan? Zašto se to ne dešava kod nas? Pa, meni najiskrenije nije baš najjasnije zašto se to ne dešava. Dakle, nije stvarno Topličina Vencu počela u 20. septembra ili 21. septembra, kad su oni iskopali novu rupu pod izgovorom hitne intervencije. To traje već 2 ili 3 godine. Ono šta je meni čudno i zašto ja mislim da bi oni nama vrlo lako mogli da izbiju, jedan od važnih argumenta je to da nikada nismo konsultovani, nikada nismo obavešteni o bilo kakvom planu. Verovatno iza toga stoji da plana zapravo ni nema. Dakle, od stvari da oni nisu predvidjeli da tamo žive, rade i dolaze neki ljudi. Dakle, ceo potez, pazite, od Trga Republike do Kalemegdana,
sa ove donje strane Knez Mihajlove, gde je Obilić Vena, Cara Lazar, servisiraju tri kontejnera. Dakle, oni nisu ljudi predvideli da treba đubre da se baca. Dakle, sad se formirala jedna privremena deponija na jednoj od najlepših zgrada u Beogradu, na Narodnu banku Srbije, ljudi bacaju đubre i onda mi to prijavljujemo, do iznemoglosti prijavljujemo da je đubre na toj zgradi. Oni kažu da su građani neodgovorni i da oni će to rešiti tako što će slati električno vozilo da nekoliko puta u toku dana odnosi đubre sa te zgrade. Dakle, meni zaista nije jasno zašto oni ne informišu građane. Pretpostavljam da je posledica, odnosno da je uzrok za to upravo to što ne postoji nikakav plan, što iza toga nemam drugo objašnjenje nego čist finansijski interes i svega toga što se radi apsolutno bez ikakvog plana, bez ikakve dozvole. Dakle, mi smo za radove, poslednji početak radova saznali iz medija, gde je gradski menadžer to najavio na Pink televiziji, čuli bagere, sišli dole, tražili naloge, radnici nisu imali nikakve naloge, kasnije su počeli da seku neko drveće, mi smo došli, stali kao što smo videli, to postaje sad već ono svakodnevna slika u Beogradu, stali oko tog drveća, oni rekli, aha, okej, dobro, ne, mi to drveće nismo hteli da isečemo, nego su to bolesne sadnice koje nosimo, pa je sad u oporavilište, nisam znao da postoji oporavilište zelenila, dakle oni nam to kažu, mi kažemo, ne, nećemo vam dati da nosite oporavilište. Oni kažu, dobro, okej, okay, vi ste sad došli, spakuju se u kamion, odu negde drugde. Sutrada, naravno, svo to drveće je završeno u ulici, posečeno, dakle, oporavilišta nema. I onda smo ih mi pitali šta se dešava sa tim, onda prestajemo da dobijemo bilo kakve odgovore. I sad onda, vratio bi se na prethodno pitanje, što građani odustaju. Ja pretpostavljam da, ako govorimo o Beču, dakle, govorimo o jednoj uređenoj državi. Ovo je sve, samo nije uređena država, a tek nije pravna država. Dakle, naše borbe su prvenstveno oslonjene na naše, ajde da kažem, ili slobodno vreme ili neku našu ludačku posvećenost tim ciljevima. I onda govorimo o društvu koje je potpuno razvaljeno. Dakle, mi živimo zadnjih 20-30 godina ratove, tranzicije, sva čuda koje nam se dešavaju i pritom je sve vreme nešto što je verovatno sad jeres i na ovom skupu reći politika, nešto što je jako gadno i to političke partije fuj i mi smo svi, jel tako, nestranačke ličnosti, čim se borimo imamo nekakav kredibilitet da to govorimo i onda vas ovako ubace u nekakvu novu političku arenu u kojoj će građani kažu, ne, to je politika, to je nešto što se mene ne tiče, da ovo jeste politika, ovo je ono političko pitanje na prvom mestu, ali će onda kada mi dođemo do toga da izađe gradski menadžer i da krenu nekakav novi rat partijskim argumentima kako on nije za kafić jednog od poslanika opozicionih partija, kako su oni protiv tajkunskih džipova u centru grada i ostalih stvari, onda potpuno devalvirate bilo kakvu priču, ozbiljnu priču o tome gde je ovaj grad, gde ide, šta mi želimo da napravimo od Beograda. Kad smo pomenuli politiku, da li mislite da je za vreme bivše vlasti bilo možda lakše animirati građane? Pomenuo si seču drveća i oporavilište, pa sećamo se onih platana na Bulevaru Revolucije, tu nisu krili seku ih, pa su ljudi ustali i to javne ličnosti, dakle, bila je i elita jedna ozbiljna, kritična masa se skupila oko toga. Peti Parkić u to vreme uspeo da izboksuje stvari, da se jeste promeni. Dakle, je li ima neke razlike ipak u... Da li je lakše ja bilo tada? Ja bih ponovo da se vratim. Dakle, ja ne bih da upadam u tu zamku. Ja sam čuo nekoliko puta kada mi razgovaramo, pa ja kažem, ljudi, seku mi drvo staro 80 godina. Izađe komšija koje je ono svedočio celom životu tog drveta. Dakle, on kaže, ja sam bio dete kad je ovo drvo posađeno, plače čovek od 80 godina, ono, srce vam pukne kad to vidite. I ja kažem, ej, seku to. On kaže, pa da, ali znaš, onaj Đilas, onaj seko platanu u bulevaru. Mislim, to je zamka u koju ne treba da ulazimo. Dakle, neko je seko platane, neko nam srušio ljudi kvart u centru Beograda. Dakle, oko tih stvari ja stvarno mislim da nekako nema puno prostora za priču. I ono šta je stvar i šta apsolutno odlikuje sadašnji trenutak u kome ja hoću da govorim ne o nečemu što je bilo pre ono 5 ili 10 godina, kako su ovi nasledili grad ili ne, oni nam razaraju Beograd sada pred našim očima i ono šta je moj problem je što ljudi na to ćute čak i kad je u njihovoj ulici. Jer ja mislim da su ljudi toliko anestezirani svim stvarima. Sad će da kaže, ej, ono, nisam izašao kad su ovde srušili pola kvarta, kad su čoveka vezali, kad su ljudima stavili glavu među noge, gurali ih u rupe,
čovjek je umro kasnije zbog toga, sad ću ja da izađem zato što mi seku drvo pod prozorom. I onda će sve tako da prođe. Mm-hmm. I ja mislim da je sad tu nekako naša odgovornost, možda ćemo o tome kasnije da pričamo, ali da, okej, okay, vadimo mi pozitivne primere, ali da bi bilo dosta zgodno da sad, ne sad nas troje zato što sedimo ovde, ali da svi zajedno, ljudi koji smo ovde, probamo da pronađemo neki model kako to da učinimo održivim. Dakle, da nađemo modele kako da stvari funkcionišu, kako da se kvalitetno organizujemo, kako da se kvalitetno suprotstavimo i da definišemo nekakve realne ciljeve da probamo da sačuvamo makar nešto što se da sačuvati od ovog grada. Pa kako, ajde da počnemo sad već, da pokušamo bar da nađemo neki odgovor. Biljana je pomenula da su protesti, da samo vlast reaguje zapravo na proteste. Zorane, šta ti misliš? To način, dakle, da bukvalno doživljavaju građane kao pretnju, a ne kao partnera u dijalogu? Pa, deluje mi da u ovom trenutku taj partnerski odnos, da jednostavno ova vlast, nažalost, často izuzecima, mislim da nema kapacitet za taj partnerski odnos i da se upravo zato dešavaju ove situacije koje se dešavaju. Znači, kad se neko suprotstavi, ja mislim da ga oni automatski doživljavaju kao neprijatelja, da se to odmah stavlja u taj neki boks, kao uf, kao ovi su nezgodni i sve to, i oni ne pokušavaju da reše stvari dijalogom, nego pre bih rekao da pokušavaju onda da procene koliko će ih to potencijalno ugroziti u izbornom smislu, ako vide da to nije preveliki ono kapacitet birača i da sa time mogu jednostavno da prođu, oni će, ja mislim, preći preko te inicijative. Tako da, deluje mi kao da ne postoji u ovom trenutku politička partija koja bi pokrila ovo polje delovanja, odnosno usko bavljanje gradom i problemima samog grada, kao da se ono političke partije više bave nekim ono kao to svetskim pitanjima, manje se bave ono našim dvorištima. Dakle, definitivno deo krivice snosi vlast, ali ako gledamo šta je razlog malog ili nedovoljnog uspeha građanskih urbanističkih inicijativa, a ovde smo nabrojali dva svega, na Petlovom brdu i Petom parkiću. Dakle, šta je još razlog? Da li su to i sami građani, ali da li ima problema i u samim inicijativama? Dakle, da li bi inicijative mogle da budu razlog? Pa, ja mislim da svi ovi ljudi su okupljeni oko neke muke. Dakle, kao što sam rekao na početku, niko od nas nije sad školovan da bude aktivista. Ono šta su problemi inicijative, mislim da to svi delimo. Dakle, to su nedovoljno poznavanje pravnih stvari, dakle, procedure u ovoj državi su, mislim, znate sami kad treba ličnu kartu da izvadite, a kamoli da se bavite svim tim stvarima koje se odnose na upravljanje gradom. Dakle, mi uz veliki napor i veliku ono, ličnu posvećenost dolazimo do planskih akata, pišemo povereniku, vraćaju nam se stvari, pišemo gradu, pokušavamo da sačuvamo bilo kakav trag. Ono što ja mislim da bi stvari pokrenulo i šta bi dalo neku šansu, veću šansu za uspeh svih ovih inicijativa je kada bi možda nevladin sektor uspeo da izađe i ponudi podršku ovakvim građanskim inicijativama, makar kroz pravnu pomoć, dakle da postoje pravnici koji znaju na valjan način da gledaju akte koje su važne, da se na kvalitetan način u zakonskim rokovima podnose prijeve, da se prate sve te stvari. Dakle, ja to prepoznajem kao jedan od problema svih inicijativa, jer se to na kraju dana završi na toj jednoj ludačkoj posvećenosti pojedinaca, koja, a kada stvari zavise od posvećenosti, ludačke posvećenosti pojedinaca, one nisu održive. Dakle, to je samo pitanje lične volje svakog od nas, koliko ćemo ono da čuvamo taj plamen i kada će to da nestane, kada će stvari otići dođe. Ali ja pretpostavljam da je kod vas mnogo jednostavnija stvar, zato što je novo naselje, ljudi i dalje pokušavaju tu da nađu nekakav osnovni kvalitet života u tom naselju kojim je obećano. Ako govorimo o vodoizvorištima, dakle, ja ne znam šta je veća stvar, ako praktično čitav ovaj grad je potencijalno ugrožen sa tim. Na deo grada o kom ja govorim je opet nekako povezan je čitav grad sa tim kako će ovaj grad izgledati u budućnosti, kuda sve to ide, ali onda možemo tu da dođemo i do raznih teorija zavera, da kažemo, evo, možda se ovaj centar grada sad narušava trajno i nepovratno se ruši da bi se centar grada možda premestio, evo, ovdje negde malo niže. Tako da, mislim da
ali sve to nekako je važno da ostane zapisano, da postoje neke akte, te u tom smislu mislim da bi za održivost svih ovih inicijativa i povećanu šansu za uspjeh bilo jako korisno da postoji neka institucionalizowana pravna pomoć i pomoć u samom organizovanju ljudi. Biljana, kako je vaš mišljenje? Da, ne, pre svega treba da se udružimo. Znači, da prepoznamo sve građanske inicijative koje imaju iste ciljeve i iste interese kao mi. Znači, da je to borba za zaštitu građanskih prava. Mi se bavimo politikom ovde, ali ovo nije strančarenje. Znači, mi nemamo veze sa stranačkom obojenošću, niti to treba da nam bude interes, apsolutno nam nije bitno ko je na vlasti. Da ne bi sad pričala o ovoj ili onoj vlasti, jer mi se borimo od 2012. godine, znači 2013. godine, konkretno za pumpu, svađali smo se sa predsjednikom komisije koji je bio iz bivše vlasti, upravo to. Znači, apsolutno nam je nebitno, mi treba da budemo neka kontrola vlasti. To je ono što smatram da bi, kad već mesne zajednice, na primjer, koje bi trebale da prepoznaju interese građana, znači to je ona neka osnovna ćelija, ne radi svoj posao, onda moraju da postoje ovakve građanske inicijative. Ali da bismo imali kritičnu masu, upravo to, da bi neko mogao da nas čuje, naše naselje, upravo ovo što ste vi rekli, možda zato što smo mlado naselje, kada smo se organizovali prvi put, za prvu školu, za prva škola, prvi vrtić, protestom smo dobili prvu školu i prvi vrtić. Sama ta kritična masa se skupila, verovatno iz tog razloga je vlast shvatila da ne može tako sa nama da se ponaša. Međutim, već naredne godine oni su pokušavali na sve moguće načine da nas zgaze, da pokažu da mi ne vredimo, jer su čekali upravo ovo što je Marko rekao, da se mi umorimo od svega. Jer znate šta, mi jesmo mlado naselje, ali to traje 6 godina. Znači, 6 godina svakodnevne borbe, to uopšte nije jednostavno. Iz tog razloga mi smo jednostavno preživeli i preživećemo. Koliko god da se neki ljudi umore, neki novi ljudi će doći. Jer je interes naš samo bolji život u našem naselju, bolji život u ovoj zemlji, pre svega. Ali kažem, jedino kad se skupi kritična masa. Da smo mi kao udruženje izašli sa nas 30 i da nas niko u naselju ne podržava, mi ne bismo ništa mogli da uradimo. Jer mi kada treba da organizujemo protest, kada treba da reagujemo povodom bilo koje druge stvari, mi kao udruženje pozovemo ljude, izađu stanari napolju, znači ne dogovaramo se mi samo kao udruženje. Znači mi smo kao udruženje formirani da bismo bili pravno lice, jer na drugi način nismo mogli da sarađujemo sa vlastima. Jer kada smo hteli da idemo na sastanak, rekli su nam dobro, a koga vi predstavljate? Onda smo mi smislili način. Potpisali smo memorandume sa svim skupštinama stanara, odnosno 80% skupština stanara ima potpisan memorandum sa udruženjem. Na taj način smo legalizovani i na taj način vlast može da sarađuje sa nama i da razgovara sa nama o svim pravima građana. E sada, da mi kao udruženje ne radimo u interesu građana, naravno da nas ti građani ne bi podržali. Ali onda, zato smatram da, pošto smo postigli kritičnu masu i imamo takve uspehe, znači 6 godina uspevamo i razne probleme rešavamo u našem naselju. Smatram da bi tako, evo, na primjer, Markovo udruženje možda je udruženje koje ne može da broji veliki broj ljudi. Ali kako god, znači ako postoje ljudi sa vizijom budućnosti da se poštuju građanska prava, da sve to bude u okviru zakona, bez obzira ko je na vlasti, znači mi možemo da budemo ta snaga koja može da doprinese nekoj promeni svesti ljudi pre svega, da ljudi budu zainteresovani za sve ono što se dešava u njihovom okruženju, a onda možemo možda uticati i na to da se te neke urbanističke procedure promene, jer konkretno kad smo kod urbanističke procedure, vidite šta su nama uradili. Nama je konkretno za crkvu 2014. godine, u stvari crkva je počela nelegalno da gradi. Pa smo mi zaustavili nelegalnu gradnju. Pa je 2015. godine predsednik vlade, tadašnji Aleksandar Vučić, jeste potpisao zaključak kojim se praktično jedan deo parcele koja je namenjena za izgradnju zdravstvene stanice dodeljuje crkvi. A onda je 2013. godine je izašao urbanistički projekat komercijalnih sadržaja naselja u okviru koga je trebala da bude izgrađena pumpa. A onda, protiv koje smo se mi izborili, naravno da se ne gradi. A onda 2016. godine radi se plan generalne regulacije. I onda tu crkvu koja je tako nelegalno
postavljena, je li tako, ubacuju u taj plan generalne regulacije i ubacuju i pumpu. Da bi sutra neko mogao da kaže, ali znate, ona se nalazi u planu. Ne nalazi se u planu. Nalazi se u planu na taj način što smo mi pratili sled događaja i dokazali da je ona protivzakonito ubačena u plan. Tako da, da, izvinjavam se, znači kažem, jednostavno moramo da pratimo, ali moramo da budemo udruženi. Jer jedino na taj način kad se postigne kritična masa, bilo koja vlast će onda obratiti pažnju na građane. Jer to je ovo što je Zoran pričao, onda izborni rezultat. Jer ako vi stalno vlasti gurate prst u oko i pokazujete da oni ne rade dobro, da vlast će se na kraju potruditi da to uradi. Ako ne zbog svojih građana, oni će to uraditi samo zbog sebe i zbog svog izbornog rezultata. Evo, videli smo sa Vozarovim krstom. Juče su ga farbali u crveno, a danas je ružičast. Danas ga skidaju. Pošto su ga, da, da, prali. Da, pošto je to crveni krst. Šta si hteo? Pa ne, hteo sam da kažem upravo oko ovoga. Dakle, to je sad pitanje i borba za ono nekakvu pravnu državu. Dakle, vi ste imali pravne stvari, pošto ste iz godine igrali nekakav tenis sa njima, pa ste došli do nečega. Dakle, pazite, centar grada, svi prolazimo tuda. Od Obilićevog venca, od garaže, pa ide Obilićev venac, pa ide Cara Lazara, pa je tu i Delijska ulica i Vuka Karadžića. Sve je to popločano već godinu dana. Godinu dana funkcioniše, godinu dana tu ljudi žive, rade, dolaze gosti ovog grada. Život se nekako odvija. Ne postoji upotrebna dozvola. Dakle, stvar je gotova. Godinu dana ne postoji upotrebna dozvola. Zašto? Zato što verovatno negde u nekom samom kraju sistem ipak funkcioniše, odnosno neko se u administraciji plaši odgovornosti. Dakle, ja mislim, koliko sam upućen, da je stvar stala recimo na MUP-ovom sektoru za vanredne situacije. Dakle, u čitavoj proceduri tu su ljudi koji jedini, valjda lično, krivično odgovaraju za dozvolu koju izdaju ukoliko se nešto dogodi. Dakle, šta je problem? Pošto se sve kao što se radi ovdje, radi bez ikakvog plana, oni nisu predvidjeli, jel da bi u tu zonu možda trebalo da uđu hitna pomoć ili vatrogasci, jer trenutno ako vam se zapali, na primjer, zgrada u kojoj se nalazi Narodna lutrija Srbije, ne postoji fizički način kako će kamion vatrogasni doći do nje, jer postoje betonske žardinjere u Knez Mihajlovoj, Delijska je zatvorena zidanim žardinjerima, ne postoji mogućnost ulaska iz Vuka Karadžića, iz Kralja Petra koja je pešačka zona. Dakle, oni su hermetički zatvorili čitav centar grada i onda dođete do toga da vi imate, mi sad pravno imamo stvari na papiru da ne postoji upotrebna dozvola, ali niko se na to ne obazire. Dakle, mi smo našli, evo, u tog 21. septembra, kad su počeli najnoviji radovi na Topličanom vencu, gradski menadžer izađe i kaže i najavi. Oni, ispostavi se da je dva dana pre toga gradski sekretarijat, sad ću pomešati verovatno, gradski sekretarijat za urbanizam, ako oni izdaju dozvole, pošto gradski sekretarijat za saobraćaj je investitor, oni su podneli zahtev za dozvolu, ovi su im osporili to u 20 tačaka. Dakle, u 20 tačaka nisu stvari u redu. Ništa, oni su nastavili da rade. Da bi za nekoliko dana dobili tako. Onda oni povlače, podnose prijavu u 9 ujutru, u 3 popodne dobijaju dozvolu. Mi smo podneli pre nekoliko nedelja svim inspekcijama, dakle svim nadležnim inspekcijama smo podneli prijavu da se obavljaju nekakvi nelegalni radovi. Dakle, sada vam ne govorim o bizarnostima da nam ljudi pokazuju nalog Beogradskog vodovoda i kanalizacije, kojom se to slikaju. Mi zovemo Beogradski vodovod i kanalizaciju i kažemo, jel imate neke radove na Topličanom vencu? Oni kažu, nemamo ništa. Pošaljemo im sliku dokumenta koji su nam radnici pokazali, oni kažu, to nije dokument naše firme. Dakle, ponovo falsifikat. Verovatno, ko zna šta sad sve tu stoji iza, ali postoji u dokumentima. Ulica Cara Lazara, ako pogledate planska dokumenta grada Beograda, je ulica drugog prioriteta. Dakle, šta znači verovatno sad za koji dan kad padne sneg? Će Beograd put da pošalje kamion da očisti ulicu koja je za kolski saobraćaj, koja ne može da uđe, zato što je ta ulica zatvorena. Dakle, mi sad već imamo gomilu dokumenta koji kažu da vlasti apsolutno ne reaguju na bilo što, čak i ono što sami rade. Meni je onako na nekakvom ljudskom nivou bilo fascinantno. Dakle, sad, ti si vlast i na gradu i na državi. Imaš praktično sve mehanizme ove države. Krećeš da radiš nešto što je iz tvoje perspektive afirmativno, čime želiš da se hvališ i ne pribaviš osnovne stvari. I ostavljaš takve tragove da u budućnosti, kada budemo seli jednog dana da preispitamo šta se tu u stvari desilo, kažemo, ej, ovi ništa nisu radili kako treba, bez ikakvog plana, bez jedne dozvole, ali grad ostaje takav kakav ostaje i neke stvari, nažalost, ono, nepovratno gubimo.
Ako mogu. Mislim da je ovo odličan primjer kako je nešto što je moglo da bude dobra ideja uspjelo da propadne zbog toga što gradska vlast nije dovoljno dobro iskomunicirala to sa građanima centra grada. To pod jedan, izvini, nedovoljno dobro. Apsolutno nije iskomunicirala bilo šta. A po dva nije uspjela to da sprovede kako treba. Sticam okolnosti, znam da postoji saobraćajna analiza koju je radio Centar za urbano planiranje i razvoj, CEP, koja predviđa samo potapajući stubići na svim ulazima u tu vašu buduću pešačku zonu, samo što očigledno neko nije bio dovoljno sposoban da to implementira. Tako da to stoji tako kako je, vi se bunite protiv svega toga i vrlo je realno to što vi pričate da zaista ne može da se dođe do određenih delova grada. Znači, ono je nešto što je uspelo da profunkcioniše delimično u Beču, uspelo da profunkcioniše u Ljubljani, ovde očigledno nije i naravno ta seča drveća, o tome da ne pričam, mislim, tome, ono, ne vidim nikakvu logiku u tome, ne kapiram zašto je to rađeno. A što se tiče ovo što si pominjao po pitanju pravne bitke, naravno, treba da imamo pravnu pomoć i super je da mi prikažemo svima, jer bolje je za samu inicijativu i za sve naše inicijative da pokažemo da smo u pravu i da znamo o čemu pričamo, za sve ove naše konkretne slučajeve. Ali čak i kada dokažete da ste u pravu, sistem će naći način da tu pravnu bitku, kako bi rekao, izvrgne logici. Oni su se već dovoljno naučili sedećih decenijama u tom aparatu kako da određene pravne odluke tumače na drugačiji način. Tako da ukoliko vi to dovoljno javno, ako ne podignete buku, ako ne pokažete da su građani iza vas, ako se na samom terenu konkretno ne suprotstavite, ne stanete oko tog drveta, ne idete na taj nasip i blokirate ta vozila, dok to ne uradite, mislim da će i gradskim vlastima i potencijalnim uzurpatorima biti prihvatljivo da vi tu pravite neku buku, šaljete neke, ne znam, vesti medijima, šaljete neka saopštenja. Dok to tako budemo radili, oni se neće preterano stresirati zbog toga. Znači, dok se građani ne pojave konkretno na licu mesta i ne ono naprave neku blokadu ili tako nešto, kad se nešto radi nelegalno, naprosto vlasti će gaziti sve to i raditi protivzakonito. I to što je neko nešto uradio protivpravno, ok, vi ćete to prikazati, imat ćete evidentirano, ali to naprosto može samo da ostane negde i da potone i da se zaboravi. Svi znamo kakav nam je pravni sistem, on je vrlo neefikasan, dešavaju se i mnogo gore stvari, pomenuo si Savamalu, mislim, šta se tu desilo, gde se te prijave završile po tužilaštvima, pa nije nadležno ovo, nego je ovo drugo i sad te vaše prijave mogu da stoje negde godinama. Mi smo recimo vodnim inspektorima podnosili prijave, oni su donosili rešenja, pa na kraju vodni inspektor kaže, jao, pa znate, nije nastala šteta po nasip i ovo, ja nećemo da kaznimo vozače motornih vozila zato što idu po nasipu, jer u tom trenutku nije nastala šteta. Taj zakon koji predviđa kažnjavanje vozača na savskom nasipu, on nije ni donesen da vi kaznite tog vozača trenutno zato što je on napravio ili nije napravio štetu. Taj zakon je donesen preventivno. Ako vi pustite vozače da deceniju voze kola po nasipu i kamione, vi možete taj nasip da dovedete u ozbiljnu opasnost. I on je već ulegnut na jednu stranu više od pola metra. Kada dođe velika voda, kada ga natopi, on jednostavno samo može da popusti i onda je kasno. A taj inspektor je odgovoran zato što on sad kaže, znate šta, taj jedan vozač, pa on nije, ne vidim, nije on oštetio nasip i ono, sve je u redu. Znači, kad ste vi doneli takvo rešenje, vi ste rekli svim vozačima da voze kola po nasipu, vi ste rekli onom majstoru što vozi ono 50 tona šuta, šljunka, čega god da vozi po tom nasipu, vi ste ugrozili nasip. Ali očigledno ni da se ti vodni inspektori ne plaše ničega. Očigledno da je sistem pogrešno koncipiran i naš je zadatak da pokažemo i da se izborimo za to da vratimo sve u legalne okvire. Zorane, pričali smo način, to je i Marko rekao, način da onako podignemo. Biljana je rekla da je jedan od načina po njoj udruživanje. Da li ti misliš da bi udruživanje, umrežavanje svih ovih građanskih inicijativa doprinulo tome da budu vidljivije, uticajnije, pa samim tim i da njihove akcije budu uspešnije? Svakako. Mislim da je udruživanje jako bitno. Ja sam inače predstavnik biciklističkog udruženja, zalažem se za bicikl kao sredstvo transporta u gradu i savršeno mi je jasno da s obzirom da postoji jako mali broj ljudi koji se danas prevozi biciklom, da ja ne mogu kao neko ko je predstavnik tako jedne manjine nešto da dobijem sam i da moram da ubedim sve vas koji ste pešaci, koji koristite javni prevoz, da je porast automobila
pogrešna stvar za ovaj grad i da će nam u jednom trenutku ceo grad ugušiti. Znači, jeste mislim, i da nam fali jedno 200 vozača u GSP-u i da nema dovoljno autobusa. I tako, autobusa, između ostalog da. I to, da, da. Ali u svakom slučaju, možda u jednom trenutku sve ovo možda treba da postane neka vrsta političke partije, političke opcije koje će se baviti konkretno gradskim problemima, jer pratio sam šta se dešava u drugim gradovima i definitivno tamo uvek postoje te neke manje građanske partije koje ne okupljaju veliki broj građana, ali dovoljno je da vi imate 10% građana koji će glasati za vas na konto ovih gradskih tema, vi ćete negde biti neki tas na vagi, nešto ćete moći da, da kažem, moći ćete da imate taj neki ucenjivački potencijal kada se raspravlja o nekim konkretnim temama. Nažalost, u ovom trenutku mislim da građani nisu dovoljno svesni urbanističkih problema koji nas okružuju. Grad nam bukvalno metastazira od divlje gradnje. Ja ne znam, vi koji živite po predgrađima, ja sam iz Borča, između ostalog, meni Borča postaje maltene, ono, ne znam, od nekadašnjih dvospratnih kuća niču zgrade bez ikakvih građevinskih tabli, bez ičega, ljudi ne prave parkinge, pitanje je da li će moći vodovodna mreža to da izdrži, znači da li će saobraćajna mreža sve to moći da izdrži, to urušava kvalitet javnog prevoza, ali niko se nešto preterano ne brine oko toga, da li ćemo mi izgubiti zelene površine, da li ćemo izgubiti savski nasip kao biciklističku stazu i rekreativnu zonu, ljude naprosto briga kako da prežive od danas do sutra i mi moramo da se izborimo za taj neki procenat građana koji ipak razmišljaju o tome šta će biti za 10 i za 20 godina. Nažalost, u ovom trenutku ne mogu da krivim većinu građana ovog grada, oni razmišljaju šta će biti od prvog do prvog. I to je ono brutalna istina protiv koje moramo da se borimo. Kako će se prehraniti i kako će preživjeti? Jasno. Pa, ali mislim da smo tu isto na korak od toga kako da ih animiramo. Ja mislim da sam pogrešio malo pre kad sam rekao da metar ulice košta 2000 evra. Metar ulice Topliče Venac koji se trenutno rekonstruiše košta 20.000 evra. Dakle, vrlo jedna opipljiva stvar i za te građane koji razmišljaju o tome kako će da se prehrane. Marko, apropo udruživanja, je li moguće uopšte da se udružite svi zajedno? Vi, a ima još ovakvih inicijativa po Beogradu, makar na nivou grada ovde? Pa ja mislim da jeste, ono, mislim da je veliko pitanje toga nekakav, ajde da kažem, format udruživanja. Dakle, da li ćemo se mi udružiti na način da kada krene ponovo divlja gradnja u stepi, da sad, ne znam, ljudi sa Starog grada dođu tamo ili da kada ovi ponovo krenu da kopaju nešto, vi dođete ovde. Ja nisam siguran da je to model koji će raditi, jer da to radi mi bismo bili Beč, a ne Beograd kakav je Beograd danas. Dakle, ja mislim da je udruživanje neophodno. Zašto nije moguće? Šta je to, manjak solidarnosti ili čega? Jer je upravo jedan od sagovornika u ovom videu rekao da je tu ključnu reč solidarnost. Dakle, kad vidimo da se nešto dešava, onda svi treba da odemo tamo i da reagujemo, bez obzira da li je naša stvar ili komšija. Apsolutno, manjak i solidarnosti i nekakve, da kažem, građanske svesti. Dakle, i ovo što Zoran kaže, mislim, ne živimo mi u različitim gradovima. Dakle, ne Borča, svaki deo grada, vi gde god krenete, to sve liči na favele, to svaka zgrada je neka svoja priča, ne postoji bilo kakav plan. Dakle, da ljudi imaju svijest o tome, verovatno bi se pobunili na makar nekakvim mikro stvarima. Očigledno se to ne dešava kao pravilo, nego su ovakve inicijative više izuzetci onog trenutka kada baš ono dođe do samog kraja. Ja mislim da je udruživanje mnogo korisnije na nivou deljenja iskustava mislim da su ove inicijative dobar temelj kako bi trebalo razvijati nekakav građanski aktivizam u budućnosti u društvu kako je naše. Dakle, mislim da svi imamo sada već dovoljno znanja kada suočimo iskustva svih nas, doći ćemo verovatno do nekih pravilnosti kada vlasti počnu da reaguju, kada se medije alarmiraju, kada ljudi treba da izađu na ulicu, koje su institucije kojima treba da se žalimo, kako ostaje nekakav pravni trag iza svega toga, tako da mislim da je udruživanje na tom nivou potrebno. Mislim da sad maštamo o tome da ćemo da izvedemo 30 ili 300 hiljada ljudi na ulicu. Ali čekajte, to je uspelo pokretu Ne davimo Beograd, baš zbog rušenja u Savamali. Pa, to je trajalo neko vreme. Jeste, to je trajalo neko vreme, ali da se ne lažemo, izašlo je 10 hiljada ljudi u dvomilijonskom gradu, onog trenutka kada su shvatili da je to bukvalno to što će se tih 10 ili što ćemo se nas 10 hiljada ljudi skupiti na ulici u tom trenutku, poslednja odbrana toga da kad dođu sutra meni da ruše stan ili da kažu, je vidiš sad tvoj stan više nije tvoj stan ili ovo je projekat od nacionalnog značaja, sad ti doviđenje odavde, da kaže me, ljudi, aj dođite sad kod mene, jel su nam ovde srušili kvart u Beogradu. Dakle, ja mislim da je to bilo ono
iz očajničkog straha su se ljudi u tom trenutku skupili, to je trajalo neko vreme, naravno, i to je otišlo, zato što nas svaki dan bombarduju, mi kad bi reagovali svaki dan na sve što se dešava, ljudi oni farbaju krst u centru Beograda, sutra skidaju tu farbu, jer smo trebali da izađemo i kažemo, aman, šta radite to? Evo sad, kažemo, sada betoniraju Kalemegdan. Šta treba da uradimo? Da se svi skupimo i kažemo, ej, ovaj Kalemegdan, ljudi, oni malo stariji i od vas, i od ove vlasti, i od one prethodne vlasti koja možda nije baš bila puno obazira prema njemu, pa i nekih prethodnih vlasti, pa i pre nego što smo mi došli ovde da živimo. Dakle, to je onako malo važnija stvar, ali tu toga nema. Dakle, ja mislim da bi opet to mogle da spašavaju nekakve inicijative. Samo je pitanje kako mi da načinimo te stvari održivim. Govorim svoje perspektive, možda dozvoljam da grešim, ali čini mi se da je to način da stvari postanu održive. Mm-hmm. Dakle, pa, jel ima smisla? U principu, ima smisla s tim što Marko i ja imamo konkretno različita iskustva. S obzirom da ja dolazim iz jednog velikog naselja i naše udruženje koje postoji 6 godina, praktično prošli smo sve. Bukvalno, da znamo u kom trenutku treba da alarmiramo medije, da imamo kontakt sa medijima, kada treba da se obratimo vlastima, kada treba da izvedemo ljude na ulicu. Znači, jednostavno, mi jesmo svaki dan tu, ali ne smemo biti ni dosadni. Jer jednostavno, ako vi svaki dan budete u medijima i svaki dan pravite neku halabuku, u nekom trenutku će ljudi reći, ma dosta mi je više ovih i... jednostavno će okrenuti glavu od nas. Jer pazite, vi morate da napravite neku halabuku na taj način što vi napravite protest i blokirate ulicu. Kome pravite problem? Ne pravite problem vlastima, pravite vi problem vlastima, ali pravite svim onim učesnicima u saobraćaju, znači svim svojim komšijama i drugim komšijama iz vašeg grada, praktično svojim građanima pravite isti taj problem. Ali to je jedini način na koji vi možete da skrenete pažnju na sebe. I ono što sam rekla, mi imamo kritičnu masu. E, znači ovim udruživanjem, zato možda ja imam te ideale da udruživanjem raznih građanskih udruženja praktično možemo da dovedemo do stvaranja te kritične mase, da bi nas vlast shvatila ozbiljno i da se napravi taj neki sistem, znači da se napravi ta neka suština, da upravo to što je Marko rekao, znači ako je ovde problem, ići ćemo svi tamo, ako je problem tamo, ići ćemo svi tamo. Možda to ne može za mesec dana, 2 meseca, nije bitno, ali dajte da krenemo. Evo, Crta je pokrenula proces udruživanja praktično. U ponedeljak je bio sastanak, ja mislim da ste bili vi u ponedeljak, bilo je naše udruženje. Bio je koleg, da. Zatim, mi smo u Novom Sadu i omladinski centar CK13 organizovao regionalnu konferenciju o borbi za građanska prava, na kojoj smo mi kao udruženje praktično upoznali učesnike i aktiviste iz drugih građanskih udruženja i tada se isto tako javila ta ideja da bi mogli da se udružimo, tako da sad u ponedeljak, znači bili su na konferenciji za štampu koja je održana, čini mi se, u Centru za kulturnu dekontaminaciju, udruženje stanara iz Niša, posle toga je organizovan sastanak sa udruženjem iz Niša, udruženja bile je udruženje iz Novog Sada, iz Mladenovca, iz Kraljeva, Lokalni front, bili smo i mi, bio je Savski nasip, znači bilo je dosta udruženja i ta inicijativa je pokrenuta. Smatram da samo treba dalje da nastavimo da radimo da bismo postigli što pre, da bismo u stvari utvrdili koji su nam interesi, koji su nam stvarni ciljevi borbe i na koji način, na kojim principima možemo delovati. Znači oni principi na kojima bi trebali da delujemo, to su principi participativne demokratije i jednostavno jedino tako smatram da bismo mogli da postanemo neka važna snaga u Srbiji koja bi mogla da se suprotstavi bilo kojoj vlasti i bilo kom ličnom interesu i načinu na koji se kod nas urbanizam ispoljava na kraju krajeva. Kažem jedino tako, jer ja bih sad mogla da pričam jako mnogo, zato što stvarno smo mnogo toga prošli sa svim problemima i sa raznim institucijama vlasti imali sastanke i došli do toga da sada i protestima možemo postići nešto, a isto tako možemo postići i razgovorima sa gradskim čelnicima. Jer evo konkretno sada već, ajde u predizbornoj kampanji smo pokrenuli neki niz sastanaka koji je stvarno rezultovao tim da zelenilo bolje čisti naselje, bez obzira što, eto kažem, još nije izvršena konverzija zemljišta, ali sada radimo, pritiskamo u stvari da se to završi, da mogu, na primjer, jel konkretno zašto pričamo o zelenilu? Zato što imamo jako puno dečjih igrališta u našem naselju koja neko mora da održava.
Ako zelenilo nema osnov za to, ne mogu da izdvoje pare u budžetu za to. Tako da kažem, jednostavno, gomila problema ima na kojima smo mi radili, na neki način kroz našu inicijativu i kroz našu borbu postigli čak i eto saradnju sa nekim ljudima u ovom gradu koji su bitni za donošenje odluka. I sad, ne kažem da to ide sve glatko, daleko od toga, vrlo sporo ide, sistem je spor, naravno neki izbjegavaju svoje obaveze, ali mi jednostavno ne odustajemo. Ali kažem, jedino to da ostajemo na tim, na našem kursu borbe i da želimo da postignemo onaj cilj za koji smo se od početka borimo i da ne odustajemo. Jer ovo što je Marko rekao, vlast očekuje da se mi u nekom trenutku umorimo i da mi prestanemo sa delovanjem, ali mi ne smemo prestati sa delovanjem. Ovo nama mora da bude podsticaj da mi još više radimo. Praktično, možda neću ja raditi, možda će raditi neki drugi komšije iz mog naselja, ali mi moramo da se udružimo i moramo da iskoristimo sve naše potencijale, da razmenimo sva naša iskustva i da nađemo načina kako da to podignemo na neki, na neki viši nivo i da, kažem, budemo jedina snaga u ovom trenutku koja može da se izbori za građanska prava i da se suprotstavi ovoj vlasti. Je li imate vas dvojica još nešto da dodate novo, da se nadovežete, pošto bi trebalo da počnemo deo sa publikom? Predviđeno je da i neko iz publike. Ja bih se složio s ovim. To je to. Ok, ali ima neko iz publike, neko pitanje za naše večerašnje goste u vezi sa ovim? Izvolite, gospodine. Evo mikrofon samo. Zvonko Damljanović, Građanska čitaonica Evropa i Medija centar Bor. Da li ćete sa lokalnim nekim organizacijama da se udružite, sem s tim što ste bili sa Nišem? Danas je isto bio veliki skup onih koji brane reke u Srbiji i oni su se dogovorili da dođu kod vas u Beograd i da bude veliki protest u Beogradu u januara meseca. Tako da mislim da to trebamo da napravimo zajedničku opet aktivnost. Naravno, svakako, ja se izvinjam, jeste završili sa pitanjem? Da, to je pitanje, da li hoćete vi da odete dole na naravno, teren ili naravno. Samo da čekate, da dođete u Beograd, pa da vi ne izađete, a oni dođu. Ja ću svakako ići dole, zato što je moj interes dole. Ali, aktivisti sa Stare planine, koliko ja znam, bili su u ponedeljak na sastanku. Pošto nisam bila ja u ponedeljak na sastanku, bio je moj kolega komšija, ali bili su i aktivisti sa Stare planine. Tako da, naravno, oni svakako, u stvari ne samo Stara planina, nego sve građanske inicijative koje žele da se udruže su dobrodošle. Jer smatram da ako svi se borimo za isti cilj i ako se borimo na osnovu istih postulata, jedino tako možemo postići, možemo postići pobedu. Evo, samo da kolege iz Savskog nasipa su se već videle sa inicijativom sa Stare planile, tako da definitivno postoji neka vrsta saradnje i planiramo da odemo dole, u svakom slučaju. Mislim, apsolutno, mi se nismo videli, ali ja lično puno podršku za te ljude koji su, mislim, na jedan način održali ono čast građanskog aktivizma i sa svojom spremnošću da čuvaju ono što je njihovo. Mislim, ali tu smo svi na istoj borbi, praktično nas, isti pattern nas gura u aktivizam, ono, isti problem koji imamo. S tim što ja se ne slažem samo što si rekao sa ovim, njihovo, nije njihovo, reke su naše. Okay. Reke su naše. Greška, ok, saglas. Ima li još nekog pitanja? Evo gospodin ovdje. Reč, Dejan Jovanović sa Petlovog brda, Borići. Podsjetim sve nas da imamo jedan test do 13. decembra. Hoće da betoniraju park prijateljstva, odnosno Ušće, to ste vjerojatno čuli. I plan je na javnom uvidu. I bilo bi poželjno svi koji žele da se uključe i da u što većem broju odemo na javni uvid, odnosno na taj skup na kome ćemo staviti primjedbu. Osnovnu primjedbu niko nas nije pitao ništa. Ne postoji, znači, nikakvo istraživanje, nikakvo ispitivanje građana koji žive u neposrednoj okolini da li žele da umjesto zelenila i drveća budu neki veliki točkovi, neki bazeni, bilo kakva sadržaj koji nije u našem interesu. Također da podsjetim da je u planu da se privede nameni, kakav je famozni izraz, veliko ratno ostrvo. Postoji investitor koji je zainteresovan za veliko ratno ostrvo, ma šta to značilo.
To je ovaj moja sugestija. Još jedan predlog da svi razmisle o eventualnom učešću u narednim izborima kao grupe građana. Postoji jedna grupa građana u Beogradu koja je 2016. ušla u, zove se grupa građana za Mirjevo, imaju tri odbornika. Kao ja što sam nezavisni odbornik na Rakovici, sticajem bizarnih okolnosti. Učestvovanje na izborima košta 1800 dinara samo za 10 građana, da se prijavi grupa građana i posle toga 500 evra se skupe potpisi. Znači nije mission impossible kako deluje. Tako da imamo na umu 13. decembra kao krajnji rok za park prijateljstva da ga zaštitimo, inače će on biti izbetoniran. Hvala. Marko, pa i u vašem komšiluku se nešto slično dešava. Ne samo ulice se popločavaju, već i park Vojvode Vuka, tako sad treba postane jedan popločani sve proleća. Pa da, sad, jednom od boraca iz Prvog svjetskog rata i velikoj godišnjici koja se obeležava ove godine, meni čak i naziv, više neće biti park Vojvode Vuka, nego će to sada postati skver proleće. Ja vas pozivam pogledati, samo da bacite pogled. Meni je to jedna od stvari koju apsolutno ne razumem. Ako neko ovdje ima ideju šta stoji iza te ideje da se svo zelenilo u Beogradu poseče, da se svi travnjaci betoniraju, ja to najiskrenije apsolutno ne razumijem. Volio bih da mi neko objasni o čemu se radi. Dakle, pozivam vas na našim stranicama na Facebooku da pogledate, imamo slike tog parka od pre nekoliko godina i danas. Dakle, kao da se sistematski seče to drveće, taj park je bio potpuno zelen. Vi niste mogli da vidite, gotovo niste mogli da vidite spomenik Vojvodi Vuku u parku od zelenila i drveća. Danas je taj park siv, gotovo potpuno bez drveća, sa par nekih žbunića po planu. Oni kažu sad više neće da ga betoniraju, popločavaju, nego će da stavljaju sitan beli šljunak, ali u toj maketi ne postoji više drveće, nego postoji na nekoliko mesta par žbunova. Šta stoji, šta vodi te ljude da, koja je to želja da se ubije svo zelenilo u Beogradu, ja to ne umem da razumem. Evo, gospodine, pomenuo je park Ušće, tamo je predviđen roller coaster, panoramski točak, opet beton, popločavanje. Taj 13. decembar bi mogao da bude neki datum kada bi moglo da krene to već udruživanje i da se zaviri šta zapravo stoji tamo, pošto nas niko zaista nije pitao šta želimo od parka na Ušću. Ako bi napravili od ove tribine jednu stvar koja bi mogla da bude korisna za sve nas, ajde možda da probamo da testiramo od čega smo napravljeni pa da vidimo da li možemo tog 13. decembra tamo da budemo i da uradimo nešto korisno za ceo grad. Evo, ja lično i siguran sam u ime svojih komšija mogu da dam punu podršku i da ćemo sigurno, ajde, ako na neki način možemo da pomognemo tu organizaciju, a dolaskom i prisutom tamo svakako. Tako da, ajde da testiramo sve na sada, da ne bude ovo da smo potrošili četvrtak večer i pričali ovdje sat vremena oko nekih stvari koje svi znamo i vidimo. Ajde da probamo se organizujemo dobro za taj 13. decembar, pa da ako to uspe dobro, da onda imamo jedan dobar slučaj i da to nastavimo da primenjujemo na... Pa evo, ako mogu samo da dodam, postoji još jedan dodatni problem pored tog betoniranja Ušća, na samom Novom Beogradu, u novobeogradskim blokovima, parking servis planira da širi kapacitete i da betonira praktično neke zelene površine koje nisu dovoljno održavane. Već smo imali priliku da vidimo kako je bulevar Zorana Đinđića pretvoren u ogroman parking, sad se isto radi sa bulevarom Milutina Milankovića i to pokazuje zapravo nerazumevanje gradske vlasti i šta zapravo znače zelene površine i zašto one postoje u gradovima i zašto postoji određeni procenat zelenih površina. One jednostavno služe za mikroregulaciju temperature. Svi znamo kad odemo malo van Beograda, pa onako, malo je i hladnije, jeli, ono, osjećamo se prijatnije. A naprosto ovde kada dođe leto i kada upekne onih beogradskih 40 stepeni, ono, u gradu je 50-60 stepeni, otkud znam, na određenim delovima, upravo zbog toga što je sve manje i manje zelenih površina. I očigledno da nekako se pre posmatra interes privatnih investitora, kako će to izgledati turistima, da se ta sad komponenta zelenila, da li zbog neukosti ili ne znam zbog čega, stavlja u drugi plan i to je očigledno problem ljudi koji su na vlasti, što to ne razumeju. Sad, mislim, voleo bi da se građani malo više uključe i da razumeju taj problem. Mi smo pokušali da napravimo protest kada se desilo to, ta izgradnja tih parkinga u bulevaru Zorana Đinđića, čak smo polepili neke plakate po kvartu, ali nažalost tu se pojavilo ono nekih deseta građana koji su shvatili u čemu je problem, ostali su jednostavno bili zadovoljni što su dobili parkinge, na kraju se ispostavilo da nisu dobili ništa, nego su samo ljudi popunili taj parking na sredini ulice i dalje nastavili da se parkiraju po blokovima,
Tako da, dok vi jednostavno ne uvedete parking management, odnosno naplatu parkinga, što vi više parkinga budete gradili, tu će biti više automobila, temperatura u gradu će biti veća, a grad će biti neprijatnija sredina za život. Sad, mislim, to Dobro je ono što... samo da uskočim na kratko sa parkingom, dakle, jednim delom se slažem s vama zato što je jedna od bolnih tačaka naše inicijative upravo taj parking, ali da ne bi sveli ono stvar samo na parking i automobile. Dakle, to je bolno mesto svih ljudi, ja mislim, koji žive u Beogradu. Da. Dakle, Zoran je spominjao studije, postoje studije koliko parking mesta fali centru Beograda. Dakle, kada govorim o tome, samo ne bih volio da ja imam problem, ajde, ne mogu kažem u svojoj kući, ali moja majka meni kaže šta se ti samo buniš, to vi za parking, odlučio si da živiš tu, onda kao trpi, to ti je cena života tu. Dakle, da bi centar grada, koji je zajednički, nije centar grada prostor samo za ljude koji tu žive, dakle, da bi centar grada funkcionisao, postoji potreba da ljudi dođu kolima iz različitih razloga u centar grada i mi nekako moramo time da upravljamo. Ono šta je... jedna bizarna stvar koja se dogodila vezana je sa parking servisom, dakle, sad ne znam da li znate, mislim da je više od 400 parking mesta izgubljeno ovim zatvaranjem ulici i popločavanjem, što je jedan nivo problema, dakle, rešiv je ukoliko vi ponudite nekakvu alternativu ljudima koji tu žive i ljudima koji dolaze, dakle, ne govorim sad samo o ljudima koji žive. Vi gužve u centru grada vrlo često imate i taj zagađen vazduh zato što ljudi se voze u krug tražeći parking mesto koje ne postoji, ili imate garažu u Nobilićevom vencu, koja je trenutno najveća garaža u centru grada, čiji je kapacitet istina povećan za, mislim, dva sprata, ali je čitav najveći prilaz toj garaži zatvoren. I sada postoji projektovano vreme za, pošto su, ja mislim, poslednja dva nivoa rezervisana za stanare, projektovano vreme da se vi popnete do vrha je 15 minuta. Pazite, oni su projektovali da se 15 minuta penjete i 15 minuta silazite odatle. Dakle, pola sata vam treba da uđete, izađete samo iz garaže, bez obzira na to što je pristup toj garaži Maršala Biruzova jedna mala, uska ulica u kojoj je sada konstantno, u toku dana ako prođete, tamo je konstantan čep, ljudi ne mogu da prođe. Ali ono što sam hteo da vam kažem, dakle, oni su nama, kada smo mi išli na razgovore s njima, bunili se, pisali saopštenja, izlazili u medije, rekli, ok, to što mi širimo garažu, to je za stanare. Dakle, niko ko se nalazi u novoj pešačkoj zoni, neće biti pogođen tim, imat ćete vaše parking mesto tamo. Kada je to sve bilo završeno, ja kao zovem da kažem, ok, meni je potreban auto iz različitih razloga, želim da imam svoje parking mesto, pozovem parking servis, oni kažu, koji ste vi broj zgrade, ja kažem koji sam broj zgrade, oni kažu, e pa ne, do zgrada pre vaše, ona može da se parkira, vi ne možete da se parkirate. Kažem, čekajte, jel to za ljude u pešačkoj zoni? Oni kažu, da, u pešačkoj zoni. Ja kažem, ja se slažemo da je moja zgrada u pešačkoj zoni, da, slažemo se, ali nema mesta tu. Ja kažem, dobro, i šta sada da radimo? Obratite nam se opisanim putem, ja se obratim, oni mi odbiju to. I na kraju sad o planovima i svemu tome šta rade, ja pozovem i sad već dovoljno besan počinjem da urlam preko telefona. Kažem, dobro, aman ljudi. Ja kažem, čekajte da provjerim, koji ste vi još jednom? Aha, za vas je planirano parking mesto u garaži na Studentskom parku. Kažem, čekajte ljudi, te garaže nema. Nema, ali kad bude, vaše mesto je tamo. Mislim, da ne govorim da se to nikada verovatno neće, ako postoji i malo mozga u tim ljudima, neće raditi. Pa nema ni metro, ali su se neki vozili, kupovali karte. Pa metro isto je jedna od jako važnih stvari. Dakle, jedna od stvari koju oni potežu kao argument za sve ovo što rade u centru grada, oni kažu to su stari planovi, neka kaže Vesić, jedan pametan čovjek je napravio plan još 80-ih, a sad naša komšinica Tanja je u intervjuima za medije rekla to bi bilo super kao kad bi se sad Ana Brnabić pozivala na ekonomske planove Ante Markovića iz 90-ih do 2018. spašao. Dakle, to je otprilike taj nivo svesti. Ali istina da je predviđena pešačka zona u Knez Mihajlovoj, ali je sve to predviđeno sa dve metro stanice koje servisiraju. Dakle, mi smo manje više u šali došli do toga da pešaci nisu maratonci. Ali pazite šta će se desiti. Dakle, oni kada zatvore i Vasinu, vi apsolutno od Trga Republike ili još pre od Terazija, ako se ide oko Lačeve, pretvori u pešačku zonu, vi ne postoji javni prevoz koji možete dođete odatle do Kalemegdana. Oni pravdaju ceo taj projekat time da hoće da spoje Trg Republike sa Savom. Mislim da je visinska razlika odavde 600 metara odavde do gore, da ne govorimo o svim ulicama i svim stvarima. Koliko je stvar suluda apropo metroa koji je sad ponovo odložen na prva faza i početak radova za 2021. Tako da radim neke stvari dosta unapred bez da se rješavaju problemi ljudi koji žive u gradu. Ne, problem
problem je u tome što kontrola vlasti apsolutno ne postoji. Vlast radi samo ono što njoj odgovara. Stručni ljudi se, struka se apsolutno ne pita. Znači, to je već neko duže vreme tako. Verovatno svaka vlast to ima, ali ova vlast pogotovo apsolutno struku ne pita, nego jednostavno vidimo i sami šta se dešava i sa Beogradom na vodi i sa svim praktično što se dešava u centru Beograda. Jer ne možete, vi nijedan urbanista sigurno ne bi sekao toliko drveće da bi se napravila parking mesta i poremetio mikroklimu u Beogradu. Znači, ipak su ti ljudi završili neke fakultete i imaju neko znanje. Jedino ako im neko naloži da moraju tako da urade, a onda ima neko ko će da potpiše. E, to je u stvari najveći problem i to je ono sa čim mi moramo da se izborimo. A za to ne možemo samo na lokalnom nivou. Mogu ja da pojasnim kako to zapravo funkcioniše. Znači, lokalni odbor Srpske napredne stranke napravi peticiju i ono, među svojim glasačima tamo na lokalu, oni se raspitaju šta je trenutno najveći problem građana i onda nakon tog, jeli, ono, raspitivanja, dođu do toga da nemaju dovoljno parking mesta. Nemaju dovoljno parking mesta u blokovima zato što su tu izgrađene firme i ljudi u te firme dolaze kolima na posao i zauzimaju im mesta. I onda oni kažu nemamo dovoljno parking mesta, to dođe do nekih tamo čelnika u Srpskoj naprednoj stranci i oni kao, super, eno tamo zelene površine, super, tamo ćemo napraviti parking mesto. Praktično, da bi se dodvorili biračima, oni uzmu, naprave nova parking mesta, ali iz svog neznanja praktično samo pozovu nove ljude da dođu kolima na posao. To tako ide svugde u svetu. I naprosto onda imate te nove parkinge popunjene sa automobilima i opet su i dalje blokovi popunjeni sa automobilima, samo još više zaposlenih došlo kolima na posao, a problem je ostao isti. I onda vi kad na mostovima vidite onu gužvu na gazeli iz pravca Novog Beograda ka starom delu grada, praktično to su svi ovi ljudi koji besplatno parkiraju na Novom Beogradu, obratite pažnju, bilo gde iz bloka kad to krene u 5 sati, ti ljudi samo ono izlaze sa tih parkinga i kreću ka starom delu grada. I to je to. Eto kako se dešava. Zapravo se trči za glasovima birača, ne posmatra se urbanizam. Urbanizam je u drugom planu i pregaženje, gleda se da se ostane na vlasti, ja ću da ostane na vlasti naredne 4 godine. Šta će da bude za narednih 20? Koga briga? Da li ću tad biti na vlasti, da li neću? Ja sam ostvario svoje interese i to je to. Još neko pitanje iz publike? Ovo je pitanje za sve. Mislim, zanima me koliko su se susretali u svojim kontaktima sa predstavnicima vlasti sa ucenjivanjem ili pozivanjem na neke druge građane na drugim mestima koji se bave. Mislim, jer ja sam, na primjer, na Voždovcu oko jednog nepomenutog problema oko izgradnje nove Kumodraške, non stop se susretao sa time, recimo, evo, ali kao, ako mi to ne napravimo, imaće ovi u stepi, oni će da imaju problem, mora da se napravi kanalizacioni kolektor, oni će se podaviti u govnima, na primjer. To je kao varijanta ucenjivanja, a druga varijanta je, zamislite, ako mi sada njima izađemo u susret, onda će, možda će neko drugi taj, evo vidite, meni je predsednik opštine Voždovac pokazivao oštampanu onako knjižicu sa satelitskim snimcima benzinske pumpe na Voždovcu. I da je meni pokazivao onako merenje, evo ovde imate ona planirana u stepi, je na primjer 70 metara, a vidite ovde na banjici, ovde je 50 metara, a ovde je 45 metara između pumpe do najbliže zgrade. I kao šta sad ako mi njima izađemo u susret, a meni će sutra ovi da se bune. I nekako ceo taj, non stop taj pristup je bio kao da mi svi nekako treba da budemo sukobljeni i ne daj Bože da se još neko slučajno zapita u svom kraju šta bi trebalo da bude. Mislim, to je, oni samo nekako pokušavaju, ako ih hoće da vam izađu u susret, da to bude što tiše, da se to, samo da se ne zna da ste se vi za to založili. Pa me zanima koliko su imali sličnih iskustava. Evo, ako ja mogu da kažem u vezi savskog nasipa, tu bi rekao da postoji zavera ćutanja, jer praktično oni nemaju ni drugi primjer na koji bi se pozvali i primetio sam da recimo Goran Vesić se najviše oglašava po tom pitanju, on to pokušava sad uporedi sa nekakvom, i Aleksandar Šapić između ostalog, pokušavaju da uporede sa nekakvom Kaluđericom i tu su neki ljudi koji su sad kao napravili jeli kuće da sebi stave krov nad glavom, a zapravo to nije tako, to su kuće za odmor, to su vile, hacijende, ljudi su tu praktično napravili septičke jame koji su iznad drenova reni bunara i koje te reni bunara, dakle mi dobijamo vodu, mogu trajno da zagade sa time.
to je ozbiljna opasnost da ostanemo bez izvora vode, ali naprosto sad, niko ne želi da izađe u medije. Mi stalno kada gostujemo negde, stalno se pojavljaju to neko udruženje građana Zeleni raj, to je udruženje tih vikendaša, i ono nekako je zauzelo poziciju grada. Kako bih rekao, gradski čelnici ne žele da se pojave i da se uopšte izjasne o tome, jer naprosto nemaju što da kažu. Imate jasne pravilnike o zaštiti vodoizvorišta, imate zakon o vodama i po svim tim propisima tamo ne može ništa da se gradi. Tamo te vikendice ne bi smele da budu. Po tom nasipu ne sme da se vozi automobil. To nema šta. Znači, oni kad bi se pojavili u emisiji, oni bi morali da priznaju da država ne postoji. Jer posle to, te rampe tamo na tom nasipu, država praktično ne postoji. Mislim da je to razlog, zato što ne možemo praktično da imamo ucene, nego imamo neku vrstu ćutanja institucija. Kada uspemo da dobijemo tu neke pravne bitke, onda ti inspektori, ti gradski čelnici samo pokušaju da to pravo izvrgnu u smehu, u logici, nekako pokušavaju da se opravdaju. Najnovije što smo imali prilike da vidimo je recimo da ta vodna inspektorka, kako ona tumači svoje nadležnosti po pitanju proveravanja rada rampi na Savskom nasipu, pošto bi one trebalo, one su skoro postavljene i trebalo bi da budu zaključane. I mi sad njoj šaljamo dopis i pitamo, dobro gospođo, zašto te rampe nisu zaključene? Ona kaže, ne, ja treba da proverim funkcionisanje, to nam je funkcionisanje te rampe, ja sam otišla tamo, ja sam videla da se ona diže i da se spušta. I ona je na osnovu toga nama rekla, eto, ta rampa radi, ja sam došla, rampa radi i to je to. Sad vi vidite sa onima što je nisu zaključili. Naravno da je njen posao da proveri da li je ta rampa zaključana, i mi to imamo napismeno da je davala nalog ranije da se ta rampa zaključa, ali vidite kako se ti ljudi naprosto dovijaju. Oni pokušavaju da se dodvore i onima iznad koji su im verovatno rekli telefonom da sa mnom nemaju nikakvu komunikaciju i čuvajte se njega, on je opasan, i eto, to je jedina komunikacija koju imamo. Ne verujem da bi nas bilo ko od gradskih čelnika primio na temu Savskog nasipa. Slali smo dopise ranije, ali nismo dobili nikad odgovor niti poziv. Kod vas je zavera ćutanja ili ovako pokušaju ucene? Pa mislim da je kod nas nešto pola-pola. Mi smo na početku, kada smo počeli da skrećemo pažnju na problem, se suočili sa onim što je nekako javna tajna, da se kako državom, tako i gradom upravlja feudalno, pa postoje podele zone odgovornosti, pa su nas jedan deo gradske vlasti nas, na primjer, primi i sve se slaže s nama i gleda, to je stvarno jezivo kako se radi, ali se radi zato što neki drugi tu imaju interes, pa neki nadležni opet neće da nas prime. Dakle, postoje kao i za sve. Dakle, oni će da naprave paralelno udruženje koje će onda dizati buku i napraviti celu situaciju onako da je obesmisle, ali ono što je Zoran rekao, mislim da je jedan od problema upravo to. Ti si rekao, oni nekada bi došli u emisiju, nema emisije u koju možemo da odemo da pričamo, tako da mislim da je to jedan od problema, ali da, imali smo i te poruke da se zna čiji džip treba da se parkira i ko živi u čijem stanu i takve stvari. Mislim, ali kako da vam kažem, svako ko živi u ovoj zemlji je a svestan je gde živi i šta mu je važno, je nekako valjda više naviko na to, ne znam, mislim da smo svi podigli prag tolerancije na tu vrstu nekakvih mekih pritisaka, nismo imali nekakve sad ozbiljnije fizičke pritiske ili tako nešto. Čega je bilo, dakle, ovo govorim baš zbog ljudi koji su spominjali reke, dakle, mi nismo imali privatno obezbeđenje koje su nas sklanjala sa gradilišta ili slično, a toga imao se. Biljana, vi jeste imali privatno obezbeđenje koje je angažovala, Srpska pravoslavna crkva. Tako je, tako. Uh-huh. Znate šta, mi smo za ovih 6 godina svašta prošli. Evo, konkretno kad je pumpa bila prvi problem sa pumpom kad je bio aktuelan, jedna naša komšinica, posle našeg protesta u naselju, jedna naša komšinica koja je Srpske napredne stranke, organizovala nam je susret sa ministrom Velimirom Ilićem. Tada je bio resorni ministar građevine. U njegovom kabinetu, mi smo se svađali tada sa zamenikom direktora Mirkom Petrovićem iz građevinske direkcije Srbije, konkretno u vezi izgradnje pumpe. Mi smo mu dokazivali da je jednostavno tehnički nemoguće tu pumpu izgraditi na tom prostoru. Naravno, on to nije dozvoljavao i u jednom trenutku ministar Ilić je čak izašao iz kabineta i vratio se i rekao je: dosta više priče, pumpe neće biti. Ako građani ne žele pumpu, pumpe neće biti. I onda je u predizbornoj kampanji, bila je kampanja čak i u našem naselju, gde smo nas troje otišli, ne volimo da se pojavljujemo, ali ajde, pošto je on izjavio na sva usta praktično da pumpe neće biti.
naravno kako je on otišao sa, ovaj, sa mesta ministra građevine, tako je odmah građevinska dozvola za pumpu dobijena. U tom trenutku, znači mi smo u tom trenutku praktično bili svesni da ćemo negde biti iskorišćeni u predizbornoj kampanji, ali jednostavno smo išli na to da mi dobijemo ono što je, što, odnosno da, se, da ta pumpa više ne bude aktuelna. Jer smo smatrali da ako će nas već iskoristiti u toj predizbornoj kampanji, imamo razlog zašto će nas iskoristiti. Pumpa neće biti dobijena, a ljudi opet, kažem, neće glasati zbog njih zato što je, ne znam, Velimir Ilić izašao pa ukinuo pumpu ili nije ukinuo. Međutim, pošto smo pumpe, građevinska dozvola za pumpu je dobijena, mi smo nastavili da se borimo, od tog trenutka, posle smo imali još jedan protest, ne samo zbog pumpe, nego i zbog svih ostalih neispunjenih obećanja i neizgrađenih sadržaja u naselju. Kada nas je pred taj veliki protest pozvao predsednik opštine, na kome su bili i predstavnici gradske vlasti, predstavnici Ministarstva građevine, predsednik opštine, direktor građevinske direkcije Srbije, tada su na sastanak došli i članovi Srpske napredne stranke, dva člana, za koje su nam rekli, jer smo mi smatrali da oni ne treba da budu tu, ako smo mi kao udruženje pozvani, zašto bi bio pozvan još neko, zašto nismo poveli onda i ostale komše iz naselja, oni su nam rekli da je to udruženje u osnivanju Moj step. Naravno, mislim, ljudi su bili dva sata na sastanku, nisu ništa rekli, otišli su sa tog sastanka, mi smo ostali još 4 sata da se svađamo i posle toga smo ipak održali protest. Međutim, posle tog protesta kreće hajka na nas. Znači, kreću da se organizuju lažni Facebook profili gde se na najcrnje moguće načine preti svima nama koji smo najaktuelniji, gde se skidaju slike praktično sa foruma, jer smo mi dosta organizovani na društvenim mrežama, imamo svoj forum, imamo svoje Viber grupe. Jednostavno, skidaju se slike aktivnih članova i oni koji komentarišu, pogotovo oni koji komentarišu protiv vlasti. I stavljaju se na te lažne Facebook profile, praktično vi shvatate da vas može na ulici neko da sretne i da vam razbije glavu samo zato što ste vi, zato što mu je neko naložio tamo da vi niste podobni za ovaj sistem. Međutim, mi smo naravno pratili sve to, pravili smo screenshotove, znači sve smo radili i onda smo prijavili odeljenju za visokotehnološki kriminal. U tom trenutku odjednom se gase svi ti lažni Facebook profili. Znači, još neko vreme je to trajalo, a onda smo imali, kada je bila aktuelna izgradnja pumpe prošle godine ponovo, u tom trenutku smo i dalje bili u ratu sa opštinom, međutim, posle tog, na primjer, napravili smo veliki protest u naselju, na koji nije nijedan, niko od predstavnika medija nije ispratio taj protest. Na protestu je bilo negde oko 2000 ljudi. Na naše proteste dolaze uglavnom mladi ljudi, dolaze deca. Znači, naši protesti nisu protesti na kojima može da dođe do nekog ekscesa. Mislim, prvenstveno mi to ne želimo. I nije protest politički obojen da bi bio protiv vlasti, nego je protest za poštovanje građanskih prava. Posle toga smo imali još 3 protesta, praktično drugi i treći protest su ispratili svi mediji, a na kraju trećeg protesta praktično bio je intervju, čini mi se, sa Aleksandrom Vučićem, koji je rekao da je naš predsjednik opštine zadužen za to što pumpe u naselju neće biti. Onda smo mi napisali jedno veliko pismo sa Dragi Saviću, koji smo bukvalno zalepili na sve ulaze u naselju i zalepili na opštini i zalepili smo po banderama i drveću. Od tog trenutka priča se okreće. Znači, nema više, niko nas više nije toliko mrzeo, niti je išla ta neka negativna kampanja prema nama, a kada smo sad u predizbornoj kampanji ponovo zapretili protestom, jer smo tražili nastavak razgovora sa sastanaka iz 2015. godine da bi se organizovalo i čišćenje naselja i nastavilo rešavanje tih problema, tada su u opštini organizovane tribine. Prvu tribinu je otvorio ministar Vulin. Na drugoj tribini je bio ministar Stefanović. Mislim, dovoljno govori da je njima problem, jer oni u našem naselju nemaju dobar izborni rezultat. I to je činjenica. Znači, oni imaju prelep lokal, međutim, njihov mesni odbor nema nikakvu funkciju. Jer ljudi jednostavno ne veruju tim ljudima. Veruju nama za koje znaju da se borimo. Znači, niko od nas koji smo aktivni nikada nisu stavljali neke druge ljude u prvi plan.
Znači, mi koji smo najaktivniji, mi smo, idemo i na sastanke, mi smo glavni na protestima, mi lepimo plakate, znači, bukvalno nam ništa nam nije strano, jer se borimo za svoje naselje. Ali kažem, stvarno smo sve prošli, evo, sad smo trenutno u takvoj situaciji da komuniciramo sa opštinskim vlastima, komuniciramo sa javno-komunalnim preduzećima, vidjet ćemo kako će to dalje da se nastavi. Ne vidim razlog da to se sad spusti na neki niži nivo, ali je vrlo moguće i da će biti. Znači, sve zavisi od onog trenutka kad vlast proceni da mi njima više nismo interesantni, oni će pokušati da nas gaze. To je ono što sam rekla. Imamo kritičnu masu. I zbog te kritične mase nas i zbog, naravno, izbornog rezultata, vlast ne sme ništa da nam radi. Jer ako bi sada vlast krenula džonom na nas, a pri tome da vam ne pričam koliko su puta pokušavali da nas vezuju za različite političke stranke. Znači, mi na Viber grupama, mi tačno znamo ko su nam botovi. I komuniciramo na najlepši mogući način sa njima, jer oni ne shvataju da su oni provaljeni odavno, od kako su se pojavili na toj grupi. Na forumu znamo, mislim, jednostavno smo toliko već razradili da ja kažem imam nos ponekad da vidim ko je protiv, ko nije iz naselja i ko ne radi za dobrobit naselja. Tako da stvarno smo mnogo toga prošli, ali eto, zahvaljujući tome možda što imamo tu ludačku energiju, što ima ljudi koji su eto tu od samog starta, i nastavit će dalje da rade. Mislim, ja sam ušla u ovu celu priču pre 5 godina, bukvalno kada je krenula izgradnja te, odnosno izašao urbanistički projekat za izgradnju te benzinske stanice, mi se još nismo uselili u naselje, kupili smo stan. Ja sam bila šokirana, jednostavno mi je to bilo nenormalno, kako tako neko može odjednom da sve ono, ona prelepa zgrada koja je trebala da nam bude sve praktično, da sad toga odjednom nema i odjednom prvi objekat koji se gradi u naselju nije čak ni vrtić ni škola, nego benzinska stanica. Ja sam mislila završit će se to za 2-3 mjeseca, 5 mjeseci maksimalno, evo me 5 godina, problemi se samo gomilaju, a ono što treba da rade institucije vlasti, znači to radimo mi. Evo šta nam se desila situacija sada konkretno, videli smo da pored te parcele koja je vraćena crkvi, znači pored toga parcela, još jedna parcela koje su namenjene za komercijalne sadržaje, videli smo na RGZ-ovom sajtu da postoji zabeležba, da postoji promena nosioca, promena vlasnika. Naravno, kako svugde negde nekoga imamo, jer je veliko naselje, raspitali smo se pa smo dobili nezvanične informacije da bi te parcele trebale restitucijom da budu vraćene pravim vlasnicima. Vlasnicima, znači, iz onog perioda pre nego što je i vojska preuzela te parcele. Kada smo taj problem izneli na sastanku u opštini, znači, svi su skočili, oni nisu znali šta im se dešava. Jednostavno su rekli ljudi da je to nemoguće. Znači, oni ne znaju da nema nas koji pratimo šta se u našem naselju dešava, znači vlast pola toga ne bi ni znala, a i radili bi ono što oni hoće da rade. Jednostavno bi to bilo potpuno rasulo i potpuni haos kao što i jeste. I sad postavlja se pitanje da li mi treba da ostanemo na ovom kursu kao građanska inicijativa koji besplatno radimo nečiji posao. Jer vi shvatate da mi svaki dan bukvalno smo u kontaktu. Znači, posle posla, uveče, koliko puta nisam spavala zbog toga što je trebalo završiti neki dopis, otići negde, razmišljate, uzimate slobodne dane da bi otišli na neke sastanke. Mislim, jednostavno, sebe dovodite nekad u situaciju da reagujete onako kako ne biste smeli. Jer vam posao zavisi da li ćete nešto smeti, da li ćete nešto uraditi ili nećete uraditi. To je sve treba da rade institucije sistema. I ono što je naš zadatak je da nateramo te institucije sistema da rade svoj posao, a ne da mi radimo umjesto njih. Biljana, hvala. Ovdje ostali smo bez vremena. Sljedeći datum, 13. decembar, obećali ste, tako da sa gospodinom. Hvala svima što ste bili na Istinomer forumu.